Dobroveče, gospodine Ša. Dobroveče. Kako ste? Super, hvala na pitanju. Šta ima kod vas? Pa, standardica, ono, život, sredio život, plovim lagano, tako da, eto, mogu da kažem da su se sve kockice složile. Slažem kockicu po kockicu, ali, evo. Šta to znači, sredili ste život? Pa, nakon svih čuda, onih što, koje su se dešavala u prethodnom periodu, prethodnih godina, gde nisam mogao da se sastavim, eto da kažem da sam sad uspeo ono, totalno da dođem sebi i posle cijela priče i brak i sve to, ne znam, prijem i sve ovo. Svadba, kako je žena, da li sluša, da li je domaćica, šta se dešava? Žena je super, mada moram da priznam, moram i ja da slušam, ne samo ono, tako da slušam oboje. Bitno je da se kapiramo, što se kaže 50-50 je sve. Ja sam uvek za ravnopravnost, tako da lagano je, znaš, lagano se dogovorimo sve, to je meni bitno, znaš, tako da nemam nešto da se poželim iskreno. Šta pored toga imate u planu? Pa u planu, ako Bog da, novi stan, sređivanje stana, pa ono, idemo dalje. A da li se vratite dalje u zadrugu? Što se zadruge tiče... Ukoliko dobijete poziv? Što se zadruge tiče, ne ulazim u zadrugu, to je definitivna moja odluka. Mislim da sam pokazao i sve ono i loše i dobro, pokazao sebe u svakom smislu, tako da mislim da nema potrebe opet ulaziti. Mislim da je vreme da uđu neki novi učesnici, reality igrače, kako god to nazvali. Tako da mislim da sam spreman za reality penziju. A kako ide muzičke karijere? Što se tiče muzike, tu sam malo pauzirao zbog realitija, ali sad se vraćam tome, evo, pesma po pesma, polako se snima, studio, to je ono standardica, to je ono nekako, kad me pitaju što ima novo, nikad ne spominjem to kao imaju nove pesme, to se nekako podrazumeva, tako da, eto, radim na tome vredno i polako ću da izbacim jednu pesmu, pa može moj, možda se vratim tamo gde pripadam, ako ne uspem bar negde da budem u nekoj zlatnoj sredini. Da. A da li vama isplatila muzika, karijera, muzički karijer, da li vama isplatila? Pa muzička karijera, što se toga tiče, pre 6 godina nazad, se bavim tim poslom, tako da svakako sam neko koji je uspešan u tome. Naravno, došle su nove generacije koje su sada onako u prvom planu, ali opet i mi koji smo onako stara garda, ima mesto za nas i dalje. Da li planirate neki duet sa nekim koji je novi, napomenu Vojaž, Nući, Teodora i ostali? Pa gledaj, što se njih tiče, sa Teodorom već odavno imam duet, što se ova dva momka tiče, Bože moj, ko zna o tom potom, nisam sa njima stupio u kontakt, ali svakako da bih volao, to su vrhunski izvođači, tako da, zašto da... Pre nego što da se oženite, da kažemo, da vi ste imali neki turbulentan život sa Tarom, sa ono, da li sada možemo da kažemo konačno da ste se smirili i da uživate u životu? Pa, znaš kako, ja sam nekako plovio kroz život i ranije onako super i onako opušten i to. Taj jedan period života sam već zaboravio uveliko. To je jedna velika greška koja se neće nikada više ponoviti, tako da to je to. Svi smo ljudi, grešimo, bitno je da ispravimo svoje greške, znaš, i da skapiramo gde smo pogrešili i... to je to, da priznamo sebi da smo pogrešili. Da li sa ženom planirate da postanete roditelji? Svakako, svakako, naravno. Ako Bog da, jednog dana, što da ne. Vidimo da ste srećni, a Tara isto je dobila dete, prvo dete. To me stvarno ne zanima, iskreno. Pa da. Da. Vi, koliko ćete raditi ka tome da ostanete dugo, da kažemo, ceo život u braku? Pa, gledaj, ja bih voleo, najiskrenije. Pošto sada vreme je toliko loše, brakove ne ostaje, ljudi se razvode i tuže se, nasilje i tako dalje, neke stvari što je baš najgore. Ne znam, nekako ja mislim da su onako i mediji i sve to, onako internet, sam internet je mnogo toga iskvario. Opet ja kažem, mislim, platforme, društvene mreže, ja sam neko ko boravi na društvenim mrežama, ali opet gledam da propagiram nešto zdravo, nešto normalno, mada sad se propagira, onako mladi propagiraju ono najviše, nažalost, blud i nemoral, i jedni drugi kopiraju u tom, umjesto da se vrate na one prave vrednosti,
da se vrate porodici, porodica je nešto što je najbitnije, to je na prvom mjestu da se rađaju deca, da se podižu deca, eto ja sam za to nekako, uvijek sam težio ka tome, iako se delo u nekom trenutku malo kao da sam neozbiljan, ali iskreno težim ka tome, da. Tako da je to ono moj neki savjet da se svi okrenemo porodici, sad malo je teško u ovo vreme, ja kažem što se mene tiče, ja bih voleo ovaj brak da traje do života. I da, potrudit ću se da pravim. Tako je. Da li se kajete što ste ušli u zadrugu ili u realitu? Ne kajem se da neke stvari su donele mnogo toga dobrog, neke stvari mnogo toga lošeg, ali te loše stvari sam sam sebi uradio i tu sam trebalo je tako da se desi da bi video gde grešim, znaš. Da. Jer da se nije desila zadruga, mnoge stvari ne bih video, mnoge stvari ne bih saznao i ne bih znao šta da promenim kod sebe. Da se vrati vreme, šta biste promenili da ste opet ušli u realitiju te vreme što ste ušli? Ništa, sve je trebalo da se desi kako se desilo, kažem ti sve ima svoje zašto, da se nije to desilo tako ne bi došao sada do ovoga do čega sam sada došao i u čemu uživam. Tako da sve ima svoje zašto, to su onako neki životni putevi koje moramo da prođemo. Ja sam neko ko veruje u sve to da je nekako zapisano i sve što se desi je moralo da se desi. I neke stvari jednostavno nismo mogli da izbjegnemo, ne ćemo reći. Da, vidimo koliko ste interesantni narod, možda ćemo imati opet tu sreću da vas gledamo ponovo na televiziju i da pravimo intervju sa vama. Kako bi reagovala vaša žena, supruga, da vi ulazite u reality? Pa ne, da li ona opšte je za to? Ne, ona nije iz te priče, a i odmah sam rekao da ne bih ulazio, nema šta, mislim... To zbog nje ili zbog sebe? Uopšte i zbog sebe i zbog života koji vodim, kažem, stvarno, taj period života je prošao, kažem ti opet, ne bih se vraćao više u reality, jer nemam više iskreno šta da pokažem, možda sam ja ljudima i zanimljiv i ovakav i onakav, ali mislim da sam više za ovaj život napolju i da radim na tome da ostanem svoju porodicu, da sutra, Bože moj, što više deca bude oko nas. Da, ona je isto bila, da kažem da jeste dalje poznata po TikToku, ona je influencerka koja ima više pratilaca i tako dalje, preglede i lajkove i ostalo. Može i doći ponudo nešto da ulazite vas dvoje. Kako ćete to reagovati? Kako ćete to raditi? Zahvalili bi se, ali svakako ne bi smo ušli. Tako da, opet kažem, imam druge planove. Stvarno planiram da se posvetim porodici, okrenuo sam se porodici i kažem ti, težim ka tome da sačuvam i brak i porodicu i da izgradimo naš neki mali svet. Jeste. A ta veza je, da kažem, zvezde, tvoja supruga je poznata, kao što sam već rekao, po influencerka, vi ste isto od muzičke karijere, zadruge, ostalo. Da li vi ćete eksplonirati taj brak kao javnosti ili vi ćete čuvati privatnosti što imate za samo sebe? Svi mogu da primete da stvarno privatnost čuvamo za sebe. Koliko smo samo imali ponuda za emisije, za par emisije smo stvarno gostovali, to sam stvarno morao da je nagovaram, jedva je prihvatila, jer opet želimo totalno privatan život van medija, da onako držimo za sebe. Što se tiče muzike, ja ću muzikom da se bavim, tako da tu ću da se eksponiram, kako da kažem, i da deplasiram svoje proizvode, tačnije moje pesme, tako da ona iz drugog sveta, neko ostane ovako kako jeste, nećemo previše medijima da damo privatnost. E sada, ti to ne možeš ništa od medija da sakriješ, jer opet, javne ličnosti i sad izložen si javnosti, tako da mi ćemo se truditi da nema to šta da se krije, nego onako privatnost da čuvamo za nas. Jeste, za kraj, da li ćete je zabraniti, snimiti za TikTok, pošto vaša žena baš izgleda top. Pa što bi joj branio, hvala ti na tome, što bi joj branio,
To je platforma na kojoj se ona dokazala i nešto što je ide, tako da nema zašto da branim. Znači da niste ja ljubomorni i ništa? Pa gledaj, znaš kako, ja sam u svakom muškarcu postoji određena doza ljubomore. Dobro. Što je normalno i to je zdravo, što znači da se zaljubim, da voliš. Sad ne treba preterivati u tome, neka zdrava ljubomora, da kažem, mala doza mora uvijek da postoji, ali što se TikToka tiče, stvarno nema potrebe da tu nešto. A ona nije ljubomorna? Pa nije, znaš kako, nije, a i jedno drugom ne daje mu povoda za ljubomor. Eto, to je ono najbitnije, kad dađeš osobu koja ti ne da povoda da budeš ljubomoran i onda se ne opterećuje, tako da ono. Se ne svađate, se slažete u svemu? Prepiremo se oko gluposti, baš to je normalno. To kao je normalno, da. Da, ali ništa ono konkretno, sad neke svađe, rasprave, prepirte, ajde, mogu da kažem. Bitno da se slažete, da budete srećni. To je što želimo svi da vidimo. Nadam se da ćete ostati za ovaj sad. Tako je. Hvala ti. Hvala vam puno. Hvala tebi. Ćao. Ćao.